U subotu od 19:30 minuta u goste nam dolazi ekipa Akademik iz Srbobrana. Mi posle ove pobede, kažem, u Lazarevcu imamo neko moranje prema samim sobom i prema klubu i gradu da overimo ovaj break sa Srbobranom. Srbobran je jako to pozicija na tabeli, njihova 13. mesto na tabeli ne pokazuje, neugodna ekipa koja u proseku daje 80 poena, 81 poen u proseku daje, tako da bi mi morali u subotu da zaustavimo njihove udarne tačke Marića i Živanovića, koji su odlični igrači, dosta pitnja rola, dosta preuzimanja, dosta brzih igre, mi smo ih, ja sam ih već skontirao, pogledali smo gde su slabi i verovatno ćemo da napadnemo od prvog minuta na tim pozicijama i trebalo bi da ostvarimo i još nova dva boda da uknjižimo i da povećamo. Za utakmicu u subotu su svi zdravi, spremni i sigurno ćemo i da izađemo u najjačem sastavu i da napadnemo ekipu Akademika, kao što sam rekao, od prvog minuta.